Може! Ajde! Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Najlepši je onaj dan kad se budim nasmejan. Tako kažu drugari iz Dece loših muzičara. Evo, napokon prva vožnja, da kažem, na GS-u. Posle toliko Tomosa i ostalih stvari, evo prvi put da se provoza malo nekih par stotina kilometara na GS-u. Ideja se nađe sa još nekolicinom drugara na pumpi i da odlučimo gde ćemo. Ideja ili Rudnik ili Divčibare, možemo da glasamo, a možemo da imamo lutriju. Sve u svemu, da se provozamo, zabavimo, jedemo, družimo. Ajmo. Da anuliramo kilometražu. Zanimljivo. Došao sam prvi. Ajde da čekiram gume. Sad sam zaboravio, 2.2.2.5. Da. Ladno, ne mogu da odvijem kapicu. Pa kad je zatežem. Vojislave. Kao mangula koji je dotezao 3 dana filter ulje i nije mogu da ga skine. Kakav sam car, ne mogu da verujem. U levo, suprotno od skazaljke na satu. Kao što rekao, prvi došao, javili se kasne, za sada 12 minuta, kasnije još 10 minuta sigurno. Nikad manjak tečnosti. Evo ga, Harlijevac stigao. Oće CD-vitu. Ćera je odustala u zadnjem trenutku. Ko? 14 godina, dečko. Nešto je ono utripovala da se ipak ne ide, da i sad to mnogo, 2-3 sata vožnje, ona je mislila da to bude malo tu i tako. Nema veze. Gospodine sudija, imate li vi časovnik? Ja. Samo pola sata kasnite. Ja se šminkala, šta bi se... Gde ćemo? Ćemo Divčibare, Rudnik. Gde god, može svi. Divčibare, Rudnik. Nisam bilo Divčibaru nikad. Nikad nisam bilo na Divčibaru. Ajmo tamo. Pa ko ti jesam? Si sinhronizo? Ne. Zašto? A znaš zašto nisi? Znam. Zato što moraš ovaj s ovim, ovaj s ovim. Ne, sva tri do isto vreme. Nema još, da li... Čujem te? Ma čujem te ovog. A čujem te sa njegovog. Čekanje pa kretanje. Kako misli ti pustiti to? A Reifeschluss? Pa to mi kaže Lufter, brat, aj spusti mi ovo ovde, pokazuješ mi 5 metara od... Da, off-road. Znači, ja ne znam, u ovoj godini nisam vozio ni jedan motor, a da nisam barem imao par stotina metara off-roada. We'll be right back.
ima oni marš na Drinu. Evo ti ovdje samo gdje sam sam. Pa šta niđa? Ti si večito mučenik na tovar. Ja punim još jednu majicu, navodno ono, ako se preznojim da mogu se presučati. Smrzo sam se! A ima ljudi gore, kad se prođe ona pumpa, pa s desne strane ima onaj hotel jedan. E, ali nije stvar u tom, tu imaju šejk, sok od maline, ne znam da ste pili ono. Ne, ovdje ćemo da idemo šejk od planine. Sad će momci to da sredi. Ajmo, momci. E, ali taj ti je už. Evo zašto na Divči bar idemo, jel? Zbog skakavca. A što ti jedeš tu, majke ti? Seče koktu, seče koktu. Probi viljuškom, kokt je viljuška. To je, brat, samo zmija što nije ušla unutra, sve je sletalo u čašu. Živjeli. Aj, živi bili, zdravo bili. Jedino Johnny ne može da čeka, a ni Zrnić. E, gladni. Dobro, smo snimali, možemo sada jedem. Čekaj, ovo je teletina ispod sača ili sača? Sača. Znači, ni ispod onog čele gde žive. Dobro, ja sam gladan. Si ajde, snimio, možda ajde, jedem. Snimio sam, možda jedeš. Da ti kažem šta mi je. Pored svega ovoga. Džem i leba. Džem i leba. Ne, glasno na platiću. Super su rebarca. Sam te zbog snimka vredan skup džem ovdje. Nije to džem, bre, to je umak od rebarca. Ja sam alergičan. Neću. Sa ja se ospemo šipurka. Ja. Štediš ti ovaj šipurak. Ja za kuću. A kad su palačinci? Kad osiš? Sad čime ćete? Prazne, prazne, vrte, sabit ćemo, hvala. Imaš lepak super kod sebe? Jeste, imam. Ajde, klopali smo. Vidio bi već popalili motore, čoveče. A meni nalepnica spava. Šta meni s nalepnicu? Stavim u džep. Valjevo i valjevski sladoled. I plazmu. E, više ih nećemo nigde voditi. Apsolutno nigde. Ne znam, plazma... Samo sekund, a meni ćete dati odavde do ovde. Šta kažeš za Harley? Si ubacio u drugu? Nisam ni prvu naš.
Mare, šta ti kažeš za Harley? Harley. Bilbo Baggins mod. Brate, ja ne mogu dovatim dole papučice. Jel ne mogu ni ja, ne mogu drugu dubacim. Evo to prvo moram da gurnem. Čovjek za nas dvojče. Frodo mod. Frodo mod, Frodo mod. A piše mi, svaki put kad cipaš gorivo, proveri da li imaš ulja u motoru. Zvarno. Pa kao. Bitno da imaš zvonce. Ajde, idemo. Divčibare, 250 km, prva da kažem veća tura vožnja na GS-u. Kompjuter kaže 4,5 potrošnja. Bilo je ni toplo ni hladno. Ovo je savršeni dan za vožnju.